Današnji gost je Vladimir Trifunović, komunikolog, marketinški stručnjak i voditelj popularnog Dijalog podcasta. I onda se setio Sokrata da je radio kroz dijalog. Meni je bilo jako bitno da ljudima pružimo u današnjem svetu što preciznije, što bolje informacije. I ono što smo mi vidjeli da 70-80% podcasta se ugasi posle 9 meseci. Pa mislim da je dovoljno da čovjek uzme jedan vikend i sad uveče u subotu možda snimi 1-2 emisije po sati i po vremenu i nedelju snimi još 2. Imao sam stres jer nisam znao šta da radim. Veliki imamo problem sa slušanjem. Biblijski slušaj, to znači razumi, probaj da razumeš i da uradiš nešto povodom toga. Da. Istinski srećan čovjek neće pričati o svojoj sreći. To je trenutak kad ti gledaš dolazak života. Koliko je to važno za jednu ženu, da njen partner bude tu pored nje? Pa to je najbitnija stvar na svetu. Ne ono deca psuju jedno drugu, nema veze, oni se igraju i tako dalje. Da može, šta bi uvrstio u školstvu kao nešto obavezno za decu? Upravo to, komunikacioni bon ton.